pozdravlja sa 3 prsta, što, kako su govorili, baca srpsku zastavu na zemlju, što podržava političare na mitinzima. Nije ga to oštetilo, naprotiv, donelo mu je još veću popularnost. Želim da vam predam nešto što uvek nosite u srcu, Srbiju i njenu državnu zastavu, da kad god se podignete na pobedničko postolje je visoko podignete i da nastavite da nas činite ponosnim i srećnim. Živjeli! Čestitam vam. Ovo je jedan od najtežih trenutaka u istoriji Srbije i zbog toga želim svima da se zahvalim koji su danas došli da podrže ovaj miting i da pošalju sliku svetu da nismo mali, da smo složni i da smo spremni da odbranimo ono što je naše. Jako mi je žao što fizički danas nisam sa vama, ali želim svima da stavim do znanja da smo moja familija i ja srcem uvek uz Kosovo. Mnogo mi teško pada cela situacija, jer svi znamo da se istorija srpskog naroda pisala na Kosovu. Kosovo je Srbija i tako treba zauvek da ostane. S obzirom da mnogo ljudi iz moje familije potiče odavde, da mi se otac rodio na Kosovu, stric, tetka, tako da sam jako vezan za ove krajeve i s obzirom da svi znamo kako je jako teška situacija trenutno i da ljudi se ne osjećaju baš dobro, ali eto, ja sam sa svoje strane pokušao da doprinesem i da donesem eto malo sreće, da pomognem onoliko koliko je zaista u mojoj moći. U areni Novak Đoković i Nenad Zimonjić i srpska zastava. Dobio sam kritiku od jednog narodnog poslanika što sam zajedno sa Nenadom Zimonjićem posle pobjede u dublu drugog dana Davis Kupa stavio zastavu na teren. Ne znam da li je taj čovjek video, ali ta zastava je bila u srcu, koje smo nas dvojica improvizovali na šljakastom terenu u Beogradske arene. I istoj osobi smeta i to što dižem 3 prsta kada pobeđujem po belom svetu. Pa neću valjda da se stidim odakle sam. Svetoga velikog mučenika Georgija, milostive očisti množestva sogrešeni naši, i ninje i prisno i ovijek. En l'occurrence, le Croate Novak Djokovic. Au, kakav kiks. Kaže Hrvat Novak Đoković, ovo je neverovatno. Dobar dan, pre svega. Siguran sam da je gospodin ovde nije želeo da napravi grešku, ja sam iz Srbije, a ne iz Hrvatske. Nisam ljud, ne bojte se, to je ista stvar. Mnogo ljudi stvarno je čulo za Srbiju, za našu zemlju samo preko mene i preko svih tenisera i teniserki koji predstavljaju našu zemlju. Mislim da su sportisti, ako ne najveći, onda sigurno jedno od najvećih ambasadora naše zemlje. Voli operu i golf. Posle pobjeda sa svojim prijateljima se provodi po kafićima, voli da putuje, ume da igra u timu, ali i da predvodi tim. Nije tipična sportska zvezda, van terena druži se sa svojim protivnicima, a obožavaju ga i njegove kolege sa kojima je ove jeseni briljirao na Davis Cupu u Beogradu.
pouzdan prijatelj. I ovo što radi, pogotovo za reprezentaciju i za svoje ljude u svom okruženju, puno znači. Jer mislim, kad imate tako nekoga ko može da nosi to i u koga može da imate maksimalno poverenje. Pa ja mislim da je najveća Novakova mana ta što on ne ume sebe da štiti. Meni se čini da Novak jednostavno toliko otvorenog srca i toliko pošteno prema svakome priđe, ali čini mi se da je dosta puta da sad i bio povređen, da je to praktično neka njegova, da kažem, generalno najveća mana. Veoma tolerantan, strpljiv, moralan. Toliko ima superlativa. Bar ja osjećam te elemente kao njegov karakter. Postojan. Želi da pomogne. I mislim da bi on mnogo više još pomagao da ima vremena, mogućnosti. Nije gramziv, nije za novac. Ne. Jedna kompletna osoba, čovjek koji ima sve. Znači ima i talenat i ponašanje i govori jezike. Znači mislim, on je baš intelektualac sa reketom. To je čovjek koji jako dobro poznaje sebe, zna svoje i vrednosti i svoje nedostatke, znači ima jedan dobar uvid u sebe, jako dobro poznaje i uvažava realnost, dakle ima jedan jako dobar kontakt sa stvarnošću, objektivno shvata stvarnost. On zarađuje novac. Veoma teško. Jer ono je strašno. Ljudi ne znaju kako je teško doći među prvi 10 u svetu, a tu kritikujemo ako nije prvi na svetu. Jako teško. Znate koje je to odricanje? On je spreman za odricanje uvek i još uvek. Samo tu treba ga sada usmeriti. Da se još više odriče onog životnog, a da ide još sportsko da bi podigao peh. On je emocionalno izvanredno uravnotežen i kritičnu situaciju kad počinje da gubi, on se ne predaje, nego se sav mobiliše i uspeva da ono što izgleda kao da će biti neuspeh da pretvori u uspeh. Dakle, on uspeva da preokrene gotovo izgubljenu utakmicu u svoju korist. To je ono što čini mi se nedostaje mnogim drugim sportistima. Njegovo samoupoznanje i ta njegova unutrašnja energija koja se nosi i sa protivnicima i sa emocijama na tribinama. Ja neki put pitam se kako je moguće da on sve to može da je nosi na svojim leđima i na kraju i da pobedi. Mislim da su to te stvari koje njega krase i svaka mu čast. San mu je da poput svog idola iz detinjstva Samprasa podigne pehar na Wimbledonu. Ambicija mu je da bude prvi teniser sveta. Ima 23 godine i sasvim sigurno još nekoliko godina karijere u vrhunskom sportu pred sobom. Hoće li uspeti da ostvari svoj cilj? Hoće li umeti da se povuče na vreme? To je najbolnije pitanje za sve sportiste, na koje ja stvarno ne mogu da odgovorim. Ne zato što znam ili ne znam. Mislim da je to i deo situacije, vremena, okolnosti i svega. Pa mislim da će on kao inteligentna osoba shvatiti kad dođe trenutak da promeni posao. Mislim, ja pogotovo što pretpostavljam da će već pre toga ostvariti sve svoje ambicije, znači neće imati za čime da žali. Mislim, Nole nije čovjek koji igra tenis zbog novca. On će sigurno i bez obzira na to koliko bude trajala njegova karijera nastaviti da bude u sportu. Da vodi 2 dece, da se bavi biznisom, da šarmira ljude, da je uspešan čovjek, jer on će celog svog života biti uspešan. Verujte. Sigurno da je Novakova želja i ono što on može i što sam ja ubeđen će postići, a to je broj 1. Tu nema diskusije i ja mislim da sljedećih 5 do 6 sezona su udarne sezone Novakove kada on iz sebe može da izvuče maksimum i tu gdje on će sasvim sigurno sebi dati i iskoristiti šansu da postane broj 1.
Zamišljam ga kao igrača koji će imati dovoljan broj najvećih pehara da bude zadovoljan svojom karijerom. Koliko će to biti, stvarno ne znam. I zamišljam ga kao uspešnog u onome što bude izabrao da radi posle tenisa. I volila bi da mu to kaže. Da mu je ostalo još 2 godine. Ako u tih 2 godine ne podigne, teško će posle toga moći. Podigne pehar Wimbledonski. Iz prostog razloga što plejada fantastično mladih, dobrih tenisera dolazi, željni slave i uspeha. Pa da kažemo, za 5, nadam se i mi mislim da će još biti na terenu ili nema razloga. Sa 33, to je već, da kažemo, kraj neke svoje karijere, ali mislim da je realno teniska karijera traje do 30 i neke, ali kažemo, tu je već 30 je već tu negde optimum neki, gde bi stvarno bi trebali da nađete sebe. Prema tome, sad on mora da grabi. Sad u ovih sljedećih 2 godine mora sve da uradi, da se fokusira samo na trening, na takmičenje, ma ništa drugo da ne zna. Ako hoće da podigne onaj pehar. Navijamo za Noleta, verujemo da će uspeti u svemu što poželi. Pokazuje da ume da ceni podršku i navijača, i saradnika, i svoje porodice, ali da ume da se bori sam. Onoga trenutka kada shvati da sam sve može, bit će apsolutni pobednik. Bio je ovo jedan od mogućih pogleda na ličnost i karijeru Novaka Đokovića. Gledali ste Raspakivanje, ostanite uz RTS.